Beskonačne vežbe su dobre jer kroz njih možete da pratite napredak i pokušavate da oborite sopstveni rekord. Postavka je jednostavna. Na liniju koja spaja rupe dijagonalno postavite dve kugle. Ja sam postavio u visini drugog dijamanta, lakša verzija je da se postave u visini trećeg. Pozicije možete da obeležite tako što umočite prst u kredu i onda ostavite tačku na stolu. Samo posle obrišite tu tačku rukom da ne ostaje. Kada ubacite kuglu, bela ostaje tu gde jeste, a sledeću postavljate na drugu poziciju. Bela mora da se zaustavi u ovom prostoru. Evo ovde mi je bela malo pobegla i nakon toga kreće mučenje i posle nekoliko udaraca ide promašaj. Ko hoće može i da podeli rezultate u komentarima.